Ja sam Miroslav Kiš, cybermikan, podređivač knjige Solarna joga i predsjednik udruženja Sungazing udruženja Balkana. Dobro. Pre godinu dana sam gledao emisiju jedne televizije gde je gostovao gospodin Hiratan Manek i ja kad sam čuo da solarnu jogu, mene je to jako onako zainteresovalo, obzirom da sam imao 115 kg, tako da sam hteo jednostavno u praksi da proverim njegove tvrdnje. I ja sam krenuo da radim solarnu jogu, Sungazing, i nakon nekog vremena, znači nekih 6 do 7 dana, sam počeo da smanjujem unos hrane i jednostavno od tada ja mnogo manje jedem. Naravno, povod je bio koliko gojaznost, toliko i savršeno zdravlje. Ja sam se stvarno razboljevao i eto sada već nakon godinu i po dana solarne joge, ja bukvalno da uopšte nisam i bolestan. Takođe, ekonomski problem bio u pitanju, pošto sam postenar i eto, jednostavno se računa da ako smanjim unos hrane u telo, smanjim te troškove, da ću imati više novca za stanarinu i za sve ostalo. Sungazing solarnu jogu može svako da radi, znači dete kada napuni 5 godina starosti do svojih, da kažem, 150 godina ljudi koliko će da dalje živeti, čak i više. Samo dete kada radi Sungazing, ono radi do 5 minuta i jednostavno počinje kao i odras. Postupak za odrasle, za Sungazing, jeste sledeći. Počinje se prvi dan sa gledanjem u sunce direktno, bez naočara i sočiva, prvi dan 10 sekundi, drugi dan 20 sekundi, treći dan 30 sekundi i tako dalje dok se ne napuni 45 minuta gledanja u sunce. Obavezno je gledati u sunce u sigurne sate, a to je prvi sat izlaska sunca ili zadnji sat zalaska sunca. Znači, vi posle svakog gledanja u sunce obavezno je da držite oči zatvorene, sve dok se vide određene boje, slike, imidži ispred očiju i tako dalje. Jako je poželjno davati pozitivne afirmacije, molitve ili naređivanja svom telu šta vi želite da Sungazing učini u vama. Jer ono što vi budete želeli, što budete razmišljali, to će vam se desiti. Ono što ne budete želeli, to vam se neće desiti. Do 45 minuta gledanja u sunce ili 270 dana, znači tih 45 minuta ne može da se nekako suzbije u 2 do 3 meseca, nego mora da prođe postupak od 270 dana. Ima svoje zašto. Vi kada dosegnete 45 minuta gledanja u sunce, onda trebate za po 1 minut da smanjujete dok ne dođete na 15 minuta. Kad dođete na 15 minuta gledanja u sunce, onda možete gledati 15 minuta tokom dana, kada god vi želite, ili jednostavno gledati 15 minuta ujutro, 15 minuta uveče, to je ono što bi ja preporučio, ako vama to naravno odgovara. Opet sa druge strane, jako preporučujemo da hodate bosi po goloj zemlji bez trave. Idealna stvar, kada se radi Sungazing, da se radi na goloj zemlji bez trave. Ako ne možete, možete u obući ili u vašem stanu. Sungazing ili solarna joga je akumulativna vežba, tako da ako napravite propuste, to nema veze. Znači, jednostavno, kada budete mogli, kada budete stigli, samo nastavite tamo gde ste stali, dodajući plus 10 sekundi. Ovo je vežba koja opušta, nema nikakvih odricanja, nema nikakvih ustezanja, niti bilo kakvih napora. Ako nema sunca, ako je sunce bilo zauzeto ili ste vi bili zauzeti jedno vreme, samo opušteno nastavite tamo gde ste stali sa gledanjem. Sungazing jednostavno daje mnoge benefite. Benefiti pri 15 minuta gledanja u sunce jesu umni ili psihički benefiti. Znači, kada vi dosegnete tih nekih 15 minuta optimalnog vremena gledanja u sunce, sve vaše psihičke i svi problemi koji su prirode psihe se rešavaju. Vi kada dosegnete 15 minuta gledanja u sunce, svi problemi psihičke prirode se rešavaju, jača um, jačaju vaše odluke, memorija se pojačava, tako da jednostavno svi ti problemi psihološke prirode budu rešeni. Javljam po sebi da jednostavno pre 2 godine, pre Sungazinga, nisam mogao sastaviti 2 rečenice. Evo sada, koliko vidite, bar veze mi po 3-4.
Tako da jednostavno veliki su benefiti sun gazing prakse u 15 minuta. Benefiti prakse u 30 minuta su benefiti tela ili fiziološke prirode i jednostavno svi vaši problemi i sve vaše bolesti koje se nalaze u telu nestaju. I ono što je najinteresantnije, nove se čak bolesti ne pojavljaju. Znači, reše se stare bolesti, a nove se bolesti ne javljaju. Što se tiče benefita 30 minuta, ja lično iz mog iskustva mogu da kažem da je meni jednostavno počela da raste kosa, znači ovo je bilo sve ćelavo, sada već imam neku malu kosicu, rešili su mi se problemi sa bolnim kostima u nogama, problem sa kičmom, imao sam lumbalni reumatizam, lumbalis recidivans takozvani, pio sam jake tablete i sada jednostavno ja sam se jednostavno samo sa gledanjem u sunce toga rešio bez ikakvih problema. Benefit od 45 minuta, oni nestaju na samo 45 minuta, nego se dalje razvijaju. Tako da, što god vi jednostavno više gledate u sunce, unosite više energije u svoje telo, vaš glas se smanjuje, energija vam se povećava, vaš radi mnogo više nego što je ranije radio, tako da vas jednostavno mogu javiti i razne telepatske sposobnosti. Ako vi to naravno želite, imate u svojim genima, ako ne želite, neće se to desiti. Možete vidjeti aure jednostavno iz drugih živih bića, vašu auru, možete lečiti rukama, protokom energije i tako dalje. Dobrobiti same solarne joge su ogromni. Što se tiče čovečanstva, neka bi samo 1/3 čovečanstva radila sun gazing, mi kao populacija ljudi na ovoj planeti bi bili totalno drugačiji. Znači, rešili bi se i problema po pitanju mržnje među sobom, ne bi bilo ratova, opet sa druge strane, mnogi ljudi bi uštedili na tome ako bi se hranili samo na energiji sunca, imali bi mnogo više para, znači za sebe, za svoje najmilije. Sama ekološka svest čoveka prema prirodi bi se menjala, sama svest prema životinja bi se takođe menjala, tako da jednostavno, ako bi čovečanstvo prihvatilo sun gazing kao redovnu praksu, kao naučnu praksu koja je dokazana, rešili bi se mnogi problemi u svetu. Svi ljudi koji žele knjigu Solarna joga da naruče, to mogu raditi tako što će me kontaktirati na moj mobilni telefon 062 187 1406, preko Facebooka dodati me kao prijatelja, poslati poruku. Moje ime preko Facebooka, odnosno nick, je Miroslav Kiš Cyber Nikan, slobodno me dodajte u prijatelje. Ako želite da naručite moju knjigu, naravno, ili ako imate neka pitanja po pitanju sun gazinga, ja ću biti vrlo rade da ih odgovorim. Tako se radi, znači ovako. Veliki solarni pozdrav svim našim ljudima koji rade sun gazing i svim onim koji ćete početi da rade sun gazing. Ljudi, radići sun gazing, nemate šta da izgubite, ne radići sun gazing, vi gubite sve.